jutro, dobar dan, može i tako. Stiglo je proleće i, boga mi, ovaj vikend ostaće upamćen po onom suncu, po, hajde kažemo, nekim manifestacijama u gradu i onaj karneval u Niškoj banji, ona zabava. Dobro smo krenuli, valjem, kada je reč o Niškoj banji, verujemo da će to biti praksa i u buduće, da će to kreativno društvo organizovati niz manifestacije, zabava i da će Niška banja za vikend biti stecište Nišlija. Bili su aktivni i planinari i biciklisti i u petak su mi gostovali, gostove Miroslav Dokman iz planinarskog društva Železničar, najavio je jednu avanturu, jedan planinarski dan na Vrnđi kod Soko banji. Evo fotografije i odmah ono raport. Ne bili smo vam skrenuli pažnju da neko od narednih nedelja iskoristite za izlazak u prirodu. Kaže, prvi dan proleće u selu Vrnđa, u prazničnoj atmosferi na planinskom spektaklu koji će se pamtiti zauvek. Kaže, dan planinarskog dostojanstva proslavljen je u prelepom i neobičnom ambijentu i selu kraj Soko banje na kružnoj stazi. Bili su planinari iz čitave Srbije. Zahvalnost planinarskom društvu Oštar Čuka i Soko banje, mesto i zajednici Vrnđa, pokazali su kako se voli svoj kraj. Na akciji je bilo okupljeno 630 planinara iz 30 planinarskih klubova i društava iz Srbije i Bugarske, pa čak je bilo gostiju iz Finske. Mnogi učesnici su porodično došli na Vrnđu, što je veliki uspeh, budući da smo upravo ovde iz studije pozvali, evo jedno jezero nedaleko od Vrnđe, iz Niša što se tiče planinarskog kluba Železničar i onih porodičnih posetilaca bilo je oko 250 i još u planinarskom klubu zahvaljuju se Berislavu Trajkoviću što je svojom borbom doveo do pobede planinarskog dostojanstva. Eto, to je kratak raport Miroslava Dokmana sa ovog izleta. Praktikovat ćemo to i u budući, ako već ne možemo kamerom da budemo tamo, onda ćemo slikom, sve sa ciljem da skrenemo pažnju da neki od narednih lepih dana iskoristite na ovaj način. Gorjana Velinović, saradnica naše kafea, ne konobarica, moglo bi tako da bude, konobarica kad je reč o dobrim vestima, je li tako? Može, tako. A i onim vestima koje možda i nisu dobre, ali su aktuelne. Kako si, Gorjana? Dobro, hvala na pitanju. Kakav je bio vikend? Solidan. Spremila mama mladenčiće? Spremila 40. Kravajčići, je li tako? Da. Čekamo, znaš ono, sledeća nedelja, sledeći vikend je neki vakum u ovom postu, onda dolaze dva lepa dana, ne znam da li znaš koja, Lazarice, Lazareva subota i Cveti i onda tamo one nedelje, već znamo, Veliki petak i sa velikim nestrpljenjem očekujemo Vaskrs. Koje su to vesti po tebi onako najupečatljivije ovog jutra? Nažalost, morat ću da te presečem to lepim vestima jednom gorućom temom današnjice. Pa su tako za danas sindikalci najavili da će skoro 700 škola u štrajku ostati bez nastave i takođe su najavili okupljanje članova sindikata ispred školske uprave u Nišu, zapravo Unija sindikata, prosvetnih radnika Srbije i sindikat radnika u prosveti Srbije. Potvrdili su da će 23. marta, to jest danas, stupiti u jednodnevnu obustavu rada zato što su prosvetnim radnicima koji su u štrajku juče isplaćene umanjene zarade za februar mesec. E sad, u zavisnosti od daljih isplata, odnosno smanjenja, odlučit će o daljim vidovima radikalizacije štrajka. Čini mi se da sada jedna i druga strana, ako tako možemo da kažemo, traže častan izlaz iz situacije koja je vrlo neprijatna, u kojoj se trpe. Već smo čuli i premijera koji kaže, profesori i nastavnici jesu u pravu. S druge strane, kada slušamo nastavnike i profesore, stalno razmišljamo o tome, pa da, to su ljudi koji treba da obrazuju našu decu i to su ljudi koji zaslužuju u ovom sistemu i u svakom društvu mnogo više nego što je to do sada. I jedno i drugo mišljenje i pritisak javnosti i rešenost prosvetara da ostvare svoje. Kažemo, istina nije ni na jednoj ni na drugoj strani, tu negde u sredini i zarad interesa đaka i budućnosti Srbije verujemo, a šta nam drugo i preostaje, da će se naći jedan častan kompromis u toj situaciji, častan izlaz iz te situacije koja nimalo nije ružičasta i koja već poprima neke razmere koje mogu da se negativno odraze po obrazovanje dece, a dece su nam najvažnije. Idemo dalje. Sad malo svetlija obaveštenja. Nakon dve godine od kako je izgrađen, zdravstveni centar u Niškoj banji primit će danas prve pacijente. Neće biti svečanog otvaranja? Neće biti svečanog otvaranja, ali će banjcima biti na raspolaganju nekoliko službi. To je opšta praksa, pedijatrija, stomatologija i laboratorija. Znamo da je bio problem
Naravno, reč je o broju zaposlenih u zdravstvu, reč je o nekom skeneru, nekom preseku koji je napravljen i preporuci Evropske unije na toliko i toliko ljudi, potrebno je toliko i toliko lekara, medicinskih sestara, međutim, mi jesmo u velikom problemu i kada reč o domu zdravlja i kada reč o kliničkom centru, znamo da upravo zbog zabrane zapošljavanja, mnoge ambulante su ostale bez svojih specijalističkih službi, u nekim ambulantama, unazad nekoliko godina ukinute su laboratorije, pa između ostalog broj zaposlenih bio je jedan problem zašto se ta ambulanta i ta zgrada ne stavlja u funkciju. Eto, dobre vesti, pa makar neke službe i verujemo da će biti pre svega od koristi, a i oće Banjcima. Ima još neka dobra vest. Sada malo i za studente. Povodom dana studenta Univerziteta u Nišu koji je obeležen 22. marta, u biblioteci Nikola Tesla studenti će moći danas da se učlane uz popust na godišnju članarinu. Pa će, naime, studentima će se ukazati mogućnost da postanu članovi Niške univerzitetske biblioteke za 300 dinara, a članarina će im važiti do 23. marta sledeće godine. To je sjajna vest. Ne čitaš te knjige? Čitam, naravno. Za učlanjenje samo da znaju da je potrebno dati na uvid ličnu kartu i indeks. Sjajna stvar. Probao sam za vikend, čitao neke knjige preko interneta, ono, na kompjuteru? Nisam, malo mi je naporno. Ja sam probao sad za vikend baš da čitam i nikako mi nije išlo od ruke i rešio sam da ovih dana skoknem do biblioteke. Pokušao sam da čitam Srbije i Albanije Dimitrija Tucovića, ne bez razloga, i mučio sam se neko vreme i nisam pročitao i obnovit ću sećanje na tu knjigu, a ne bez razloga jer na današnji dan 1903. godine u Beogradu su organizovane demonstracije, učestvovalo 5000 studenata, đaka i radnika protiv kralja Aleksandra Obrenovića, sve to organizovao Dimitrije Tucović, rodonačelnik socijalizma u Srbiji, osnivač socijaldemokratske partije i pokretač mnogih radničkih listova. Evo, gledam i njegove fotografije. U sukobima je poginulo pet, ranjeno šestoro ljudi. Inače, zanimljiva je priča o Dimitriju Tucoviću, ajde kažemo, kao što smo rekli, rodonačelnik socijalizma ovde kod nas, istaknuti vođa, teoretičar socijalističkog pokreta u Srbiji, osnivač socijaldemokratske partije, pokretač mnogih radničkih listova, autor mnogih knjiga, učestvovao je na socijalističkoj internacionali. Ono što takođe znamo o Dimitriju Tucoviću, to je da je bio protiv aneksije Bosne i Hercegovine, znamo, a ovo su njegove čuvene misli, biće prilike da ih čitamo, ali ne znam kako bi se Dimitrije Tucović danas uklopio u ovo vreme i ne znam kako bi prošao budući da je bio jedan od žestokih protivnika Prvog Balkanskog rata. Dimitrije Tucović žestoko se protivio, kako se kaže, teritorijalnoj ekspanziji Srbije u Prvom Balkanskom ratu, bio je protiv zauzimanja Kosova i kaže to što radi Srbija, govori Dimitrije Tucović, jeste, kaže, imperialističko osvajanje. Dimitrije Tucović je smatrao da Kosovo pripada Albancima i zalagao se za pripajanje Kosova Albaniji. Ne znam kako bi se u današnjim vremenima tretirao Dimitrije Tucović, ali istovremeno, bez obzira na njegove socijalističke stavove i na tu ideju o ajde kažemo, razmišljanju o Prvom Balkanskom ratu, on se odazvao pozivu srpske vojske u trenucima kada je bilo najteže, nije se nikako dvoumio, bio je komandir prve čete Moravske divizije i poginuo je u Kolubarskoj bici u Prvom svetskom ratu. Eto, priča o Dimitriju, kratke priče o Dimitriju Tucoviću, još mnogo što o ovom čoveku možemo da kažemo i kažem, sa ove tačke gledišta ne znam kako bi prošao i kako bi se osvinio, naročito po onim stavovima o Kosovu i Metohiji. Imamo još neke vesti, zanimljivosti. Imamo još jednu izložbu za danas od 13 sati u regionalnom centru u Nišu. Biće otvorena izložba Obnovite energije na temu zaštite životne sredine koja se organizuje u okviru francuskih dana. Izložba će trajati do 5. aprila. Naučno-edukativnog je karaktera i ideja je da kod posetilaca podigne svest o izazovima sa kojima se suočava savremeno društvo poput razvoja čiste i održive energije. Na izložbu su naravno pozvani svi zainteresovani, ali bi posebno uputili poziv učenicima i nastavnicima koji se bave već ovim ekološkim pitanjima. Koliko si, sad te pitam za godine, znam da nije, ali pamtiš 99. godinu? Pamtim itekako. Itekako. 23. marta 1990. godine poslednji put je predsednik Jugoslavije, Slobodan Milošević, odbio,
posle razgovora sa Richardom Holbrookom da mirovne snage, po znacima navoda, dođu na Kosovo i Metohiju. To je ona priča od malo pre, nastavak one priče iz drugog ugla i nešto što nikada definitivno nećemo zaboraviti, a to je agresija, to je jedina prava reč, agresija NATO alijanse na Srbiju. Te 99. godine, 24. marta, krenulo je to bombardovanje na našu zemlju i znamo kako smo u Nišu prošli i ja mislim da nijedan 23. i 24. mart neće proći bez sećanja na te strašne dane kada su nas zasipali bombama svuda, kažu pametnim bombama, ali te pametne bombe su vrlo često znale da poblesave i imamo veliki... Htela si nešto kažeš? Htela sam da se nadovežem na tu temu, pa povodom jučerašnjeg dana, 22. marta, koji je bio Svetski dan voda, u Srbiji je jedan od problema predstavlja posledica zagađenja voda od neuređenih deponija, ali kao i što smo pomenuli, posledica bombardovanja osiromašenim uranijom, naročito u južnom delu Srbije. Da ne govorimo o stresu i da ne govorimo o tom sindromu, šta smo preživjeli, kako smo preživjeli i mnogi smatraju da je uzrok velike smrtnosti i pojave velikog broja obolelih od karcinoma upravo to što nam je NATO pakt napravio u tih 70 mračnih i strašnih dana. I ovog jutra Pink Taxi, Barcino Tours, ali i Altina, Meka i Fina su prijatelji našeg jutarnjeg programa. U nastavku programa jedna priča, životna priča o ljudima koji čini se na prvi pogled nemaju mnogo razloga da se raduju, u stvari oni se i te kako raduju životu, iako su drugačiji, i u našem programu želimo da govorimo o različitostima i želimo da govorimo o ljudima koji objektivno teško žive, ali koji, zahvaljujući, kažemo, energiji, velikoj životnoj volji, entuzijazmu, hrabrosti, velikom srcu, i te kako znaju dobro da se uklopu u život. Ovo je priča iz Merošinskog kraja, iz Krajkovca. Snimio sam je davno, ali uvijek ju se iznova vratim i kažem da, kada može gospodin Janković, Dobrica Janković, ovako da živi i ovako u životu da se snalazi i da bude zadovoljan, mogu i mnogi koji su u mnogo boljoj situaciji. Posle ove priče, komunalna tema je nešto o čemu ćemo razgovarati, ili ne samo komunalna i sportska tema, bude sa nama, bit će zanimljivo. Ovo je dom Dobrosava Jankovića. Dobrosav je Dobrica. I lav, i laf, i seoski pesnik, i slikar. Mi mogu i gradsku kuću. Može i gradsku kuću. Je li teško dok to radite, čeka Dobrica? Ne. Dobrica voli crtanje. Ta ljubav ga od detinjstva ne napušta. I vi ste slikali sve ovo? Pa sve. Ovo liči na vas, Boga mi. Pa to sam na ogledalo, direktno sam posmatrao sebe. I vi to slikali, da? Jedno je radio. Pa sam nisam imao boje, pa sam što se šporiti fiksaju. To sam uradio kao brunza da izgleda. Znači tako. I od kada crtate i slikate? Pa ja od iz osnovne škole. Iz osnovne škole? Pa da. Vi uvek imali peticu iz likovnog, je li tako? Uvek pet, pa najbolju oblačenu sam bio. Za slikanje? Za slikanje. To pre se amerio, slinjer sve radi. U školu sam išao svakodnevno u osnovnu. I to ceog dana smo išli u školu. Brat mi donese obed u školu. I sami ste naučili da crtate kad ste bili mali? Pa sam sve. Imali ste volju da nastavite školu? Pa mislim, umetničku školu sam hteo da nastavim. I šta se desilo? Niste mogli? Pa put nije bio asfaltiran, ništa nije bilo. Pa sam išao u kabinet gore, kod Veljka Vlahovića. Tražio sam Tito nije bio. Pa sam našao Veljka Vlahovića. I šta vam je Veljko rekao? Za neku pomoć, da bi išao u školu umetničku Niš i tako.
sam blizu škole bio, onda bi sigurno završio školu. Nije bilo para, more. Pa nije bilo. Tražio je pomoć od druga Tita, Veljka Vlahovića, ali mu ni jedan ni drugi nisu pomogli. Od školovanja u Nišu nije bilo ništa, ali to Dobrici nije smetalo da nastavi da slika onako kako ga je Bog naučio. Titu sam tako sam radio tuševima neki put, a tehnička perca sam radio tuševima, a to mi je jedino ostao taj crtež, Tito. Onako kako jedino možem, Dobrica je naslikao majku i oca. Portreti su bili tako verodostojni da se godinama pričalo u ovom kraju o slikarskom daru Dobrice iz Krajkovca. Crtao sam Ivana Franca. Čekaj, Dobrice, ostaje samo još potpis, je li tako? Da vidimo kako izgleda vaš potpis. On ne mora sve da bude perfektno. Za svojih 66 godina Dobrica je napravio više od 100 slika. Mnogi od njih izlagao je po seoskim domovima kulture, školama. Poslednjih godina slabije slika, ali zato ima novu ljubav, a to su pesme. Evo da čitam pesme, kako hoćete. Pa tako, i pišete pesme. Koliko ste do sada pesama? Pa da, bezbroj. Dvoje pesme. Je li vam teško to dok uzimate tu svešćicu, te pokreti? Ne, navikli ste na to. Evo, od tebi mi se pesma. Ajde se, o meni! Ajde se! Ide Žika Nišlija, pa s kamerom svu zasija. I tako nas je Dobrica silno nahvalio u čitavih 10 strofa. Možda je malo preterao. A nas su po običaju posebno zanimale starinske ljubavne pesme. Nemo ćero to upamti, da su momci prevaranti. Ljubi, ljubi pa ostavi, pa se više ne pojavi. Možda najveći broj ovih pesama i nema neku umetničku vrednost, ali na njegov način složene rime uvek je lepo čuti. I naravno, zadivljuje taj entuzijazam i ta volja u sedmoj deceniji života. I ne samo da piše pesme, ovaj čovek voli i da zapeva, što da ne. Dobio sam tri poljubca, tri poljubca kod tve smokve od lijepe Hercegovke. Primetili smo u vašoj sobi ima dosta radioaparata i kasetofona. Pa neka sam se bavio pevanjem. Aha. 130 pesme sam znao nekada pevam. Na pamet. Sve jugoslovenske. Sve i bosanske, dalmatinske, sve moguće. Iako rođen sa nogama do kolena i rukama do laktova, Dobrica je od najranijeg detinjstva tretiran kao ravnopravan član porodice. Radio je, normalno koliko može, sve što i ostala deca. Čuvao stoku u planini, pomagao majci u bašti, brao kukuruz, igrao se sa decom. Pa sam čuvao svinje u planinu, gore sa opanke svinjske sam išao. I danas Dobrica je pun života. Moj stric me oduševljuje, recimo, tom voljom za života. Ima 67 godina, neki mladi su nezainteresovani za to. A on se interesuje. I sve radi? Sve radi. I maksimalno, znači sam. Čekaj, Dobrice, sami se brijete? Sami. Kako to ide? U originalu. Hajde vidimo, jel nije teško da nam pokažete? Pa nije. Ili vas mi malo mučimo ili ne? Ma ne. Hajde vidimo. Žilet stavim sve sam. Jer možete da stavite žilet sam? Hajde vidimo i to. E, vama nije to teško, je tako? No ne, ništa. E, se niste isekli nekad? E, se desi to ponekad ili ne? Koje? Da si sečete na taj život? Ja, retko. Retko? Uopšte. Pa ja sam ruski briljač, sam se brijao. Ruski širok briljač.
osmogodišnju školu. Kako ste vi to? Ali to ne sme se pije kad se zbrijač. A vi još pijete ponekad nešto, ne? Ko je? Pijete nekad rakijicu ovo? Pa pijem. Ali dobro, vi se namažete i to bolje ide, ali tako? To da. Ovo sam ja pravio. To. Aaaa, naša četkica. Udruženje. Sami ste sve to napravili. Pa sam pravio ovo dugačku dršku. Sam sam pravio. Koliko je teško to što nas... Pa možda ima 5 kg na cipela. 5 kg? Pa jeste vidili nešto da to bude lakše? Kažu da sad postoje ti materijali. Pa zavisi kako mi oni u gradu i u ortopedu. Ortopedisti. Ali to dobro, dobro je za sad ugrađeno, tako? Ili ima neki... Pa ovo mi je već 7. godina gde nosim već cipele. Kod lekara nikad još do sad nije otišao. To je zaboravio možda da kaže. Kod doktora nikad do sad nije otišao. Za sada još uvek sam se kreće? Da, sam se kreće, ima 67 godine. Tako je rođen. Čekaj, Dobrice, Boga mi, vi ste bili aktivni čitavog života. Je li vam bilo teško zato što ste imali taj hendikep sa rukama i sa nogom? Uopšte. Ne? Uopšte. I nikada se niste predali? Nikad. Vidi, malo ste se zaznojili. Na obuku sam se dole, druga temperatura. A nekada ste, čak niste se ni pridržavali za ogradu, je li tako? Pa ja sam išao slobodno. I u gradu se znači normalno krećete, je li tako? Pa normalno. Sam ide do prodavnici, imamo tu. Ide popije pivo, dva, to mu je neka norma, ne sme više, pošto je već kakav je. Da se ne povredi, da to i tako. A kod lekara? Nikad. Nije još otišao. I vi dobro služi sve? Da. Pa Dobrica je ravnopravni član koji moja deca, ja, moji roditelji. Svi smo, znači, u toj porodici zajedno živimo. E, popijete ponekad nešto kad ovako dođe vreme za ruku? Popijem i rakiju i vino. Najviše volite da vas služi ko? Unuk. Pa da. I ja i deka Dobrica se lepo slažemo. Kad mi treba za školu nešto, on mi sve smisli. I napiše pesmu, je tako? Da. Ajde ste nam živi i zdravi. Ajde. Živjeli? Živjeli. Evo kako vi to pijete. Boga mi svaka čast. Ali se služite kao da pa nema problema. Pa sve nema što ne mogu. I siglu sam zakrpim. Ma nije valjda. Pa da patent udaram sam. S nožem sam radim. Nema što da ne mogu. Imate jedan porok. A to su... To su cigarete! Ovu priču posvetili smo ljudima koji su u ovim suludim vremenima izgubili smisao života. Zdravima i pravima koji ne znaju šta će sa sobom. I mogli bismo ovu reportažu da ono što se kaže zaključimo na još 1000 načina. Možemo i ovako. Cigareta, piće, dobra klopa, muzika, sport, politika, kultura... Ama ništa ne bi da propusti u svom životu naš junak priče, a Boga mi i ne propušta. Znamo, samo podsjećamo, najekonomičniji energent za grejanje vredan i dalje je samo jedan. Dobit ćete bolju i pravu toplotu za istu ili manju svotu. I ove zime, stovarište uglja Inex Morava, Bulevar 12. februar, Niš. Živimo u gradu u kome bez obzira na brige i probleme na svet gledamo sa nadom i verom. A u našem komšiluku se nalazi poliklinika od koje uvek očekujemo najbolje. I kada se radujemo novom životu, kontrolišemo srce ili radimo ultrazvuk. Savremena laboratorija, najnovije dijagnostičke i terapijske metode, ekspertska briga za vaše zdravlje, komfor i ljubaznost naši su zaštitni znaci. I tako punih 20 godina radimo u službi vašeg zdravlja, vaša Poliklinika Panajotović. Roda rođendan je povod za dobar provod. U subotu 21. marta uživajte u odličnoj kupovini uz sjajna rođendanska sniženja i iznenađenja. I to nije sve. Za srećan dan pripremili smo nezaboravan slavljenički program. Subota 21. mart, Roda centar Niš, Vizantijski bulevar 1. Srećna kupovina. Mašinski fakultet Niš. Proizvodno informacione tehnologije.
energetika i procesna tehnika, mašinske konstrukcije, razvoj i inženjering, mehatronika i upravljanje, saobraćajno mašinstvo, transport i logistika, inženjerski menadžment. Mašinci pokreću svet. Autoservis Kozić. Dođeš i ne brineš. Pranje i servis putničkog i teretnog programa, autodijagnostika, autodelovi i vulkanizerske usluge. Šlep služba dostupna 24 sata. Bulevar 12. februar 110 Niš. Telefoni 064 6231 384 i 018 581 182. Autoservis Kozić. Ovakvu priču bit će i u buduće i vrlo rado ću izaći u susret svima koji se jave, sećaju se neke priče koje smo radili. Pa punih jednom 15. godinu u ovom drugom serijalu Promaje, ovu priču smo snimili 2006. kraj 2006. 2007. godine, dakle pre Boga mi 8 i nešto više godina. Vrlo rado izaći ćemo na teren da snimimo i neku novu priču. Naravno, ne tim tempom kao što je nekada bilo, ali nije ni isto sada vreme kao što je bilo nekada. Uvek smo vrlo voljni. A pitaću mog gosta Batu Vučkovića, direktora Medijane, šta kaže za gospodina Jankovića? Iskren da budem, priča je ovako, može da se gleda sa više aspekta i kao jedna, eto, nesrećna sudbina čoveka, jel da? Ali s druge strane i mene što fascinira u ovoj priči, a to je upornost i želja za životom, gde čovek pokazuje da ne postoje ni jedna prepreka, ne postoji u životu da vas ne uključi u procese. Evo, iz ovog priloga jasno se vidi da čovek obavlja i pored ovog hendikepa koji ima, teško obavlja hendikepa, sve, ni ruke, da, ni noge, mislim. Obavlja sve funkcije. Prema tome, čovek je najizdržljivije biće na svetu i ukoliko imate dobre volje, ne postoji ta prepreka koja ne može da se preskoči. Moram da vas pitam, pa i sami ste nedavno imali potrebu, što kaže, Žiko, ni sam nisam svestan koje se mogućnosti u trenutku kada se nepokretno otvaraju i šta sve čovek nađe i kako se snalazi u tim situacijama. Mi zaista nismo svesni svojih mogućnosti, ti naši potencijali koji postaju u nama i oni dođu do izražaja, samo možda u onom trenutku kada se nađemo u takvoj situaciji, ne mislim samo na ovako fizičke ove aktivnosti, već i mentalne aktivnosti kada su nam u pitanju i poslovne neke ideje i tako dalje. Znači, uvek postoji izlaz iz svake situacije. Dopali su mi se baš dve tvoje ideje, nisu ni prve ni poslednje, mnogo toga smo realizovali od onih divnih humanitarnih utakmice koje su sigrale u Nišu, Montevideo, Niške snage. A imat ćemo sad još jednu vrlo brzo. Dva razloga su. Prvi, jedno košarkaško igralište u susret, jel da, novim humanitarnim mečevima, košarkaškim, nadam se, budući da su isti producenti filma, koji je sada aktuelan, bit ćemo prvaci sveta. I druga ideja, da se nešto učini, a to je prva ideja, sa onim terenom čuvene kule gore, gde se nekad igrao fudbal, gde se nekad igrala košarka, gde je bilo mnogo lepo, a danas preporučujemo da se klonimo tog objekta, jer nikad ne znamo da li nešto može da padne i povredi decu. Upravo ste, Niš je bogat tom sportskom tradicijom i tim terenima koji su, nažalost, sada u strašnom stanju. Eto, pomenuli ste kulu, pomenuli ste pedagošku, pomenuo bih je i Rovče, koji je bio hram i rukomete i malog futbala. I odbojke, i odbojke, i tenisa, i tako dalje. Košarke također, sećate se. Ergonom imao i svoje ove prostorije tada. I mislim da sve to treba obnoviti, sve to treba da zaživi. Lepo ste rekli sada, ova novi serijal koji će biti, jel tako, i serija i film, bit ćemo prvaci sveta, je zaista inspirativan za jedan početak jedne nove akcije, mada ćemo nastaviti onu akciju humanitarnu sa Montevideom, to će biti tradicionalno 3. juna, na dan gradske slave, igraćemo tu utakmicu humanitarnu, za ugrožene Nišlije ponovo, ali se rodila jedna ideja, ja sam razgovarao već i glumci su voljni da u košarci sada napravimo tako jedan meč. Da li će to biti teren u pedagoškoj, da vratimo ono sećanje
na čuvenu pedagošku gde se najbolji basket u Nišu igra upravo u pedagoškoj. Da je to sad izvodio s obzirom na to da je, koliko znam, vlasništvo tog terena filozofski. Pa dobro, eto, zamolit ćemo, znate, zamolit ćemo da se postoje sad možda montažni koševi. Montažni koševi postoje, ja ne znam da li postoje još uvek one tribine, nisam skoro prolazio tu, nisam bacio pogled, možda ne postoje, ali može i to da se nešto napravi. Eto, to je jedna od ideje, ukoliko taj prostor ne bude, onda ćemo vidjeti da li će to biti kula ili će možda biti rovča. Jednostavno... Pokušali smo sa kulom, ali problem naslednika i vlasništva i ovaj zakon restitucije, kažu, usporio čitavu stvar. Da, to već znaju ljudi verovatno iz imovine, ali ovako, od ovakvog objekta sada, malo čas sam prošao, obilazio sam grad pa sam prošao i slikao jednu zanimljivu ideju gde je neki od naših sugrađana stavio jednu tablu: divlja deponija rezervisana samo za one nekulturne, proste i one ljude koji ne vole ovaj grad. Koje ne vole ovaj grad. Ovaj, kažem vam, ona je zaista u jadnom stanju i mislim da je velika šteta i za, ali ukoliko je restitucija u toku, i za one bivše vlasnike, jel da, kojima treba da se može vratiti to. Nikom neće da boli glave, nikom neće da smeta ako sredimo taj prostor. Ali jednostavno, ono predstavlja opasnosti po prolaznike i veoma, veoma jedan ružan deo grada, što treba što pre uraditi. Mi sa komunalne strane možemo to da uredimo malo, ali to nije ona suštinska investicija, ona priča koja treba, koja verovatno nedostaje sada. Verovatno sistem mora da bude održiv. Znamo da smo u Rovčetu imali kampanju pre 5-6, taj nek budi 10 godina, da se ponovo asfaltira ono košarkaško igralište Ergonoma, su postavljene table, ali nikada, bez obzira na investiciju koja nije mala, asfaltirati, postaviti, to košta, bez obzira na sve to, ponovo nikako nije zaživjelo. Znate, najveće investicije trebaju da budu ljudi. I ljudski entuzijazam. I ljudski entuzijazam, tako je. Onda biste vratili to da osvetlite tvrđavu, da bude što više dešavanja, jel tako, i sportskih, ne samo, mi imamo preko leta, tvrđava je sada doživela jednom, da tako kažem, moramo to da priznamo. Imamo i u Rovovima i dva koncerta, festivala. Tako je, da, imamo festivale, imamo Nišvil, jel da, pored tradicionalnih finskih susreta, znači tvrđava živi, ali sada može da se obogati u tom, eto da kažem, sportskom delu, jer sve to predstavlja tu neku društvenu nadgradnju i nastavak neke tradicije koja je zaista za ponos. Dobro, dakle, možemo da najavimo ni zanimljivosti. Evo, proleće, leto, kažemo da barem jedno igralište privremeno oživimo i da dovedemo glumce, oni su atraktivni, Nišlije vole ove. Sigurno, obećanje njihove i volja, obzirom da ima preklapanja, znate, i Biković igra u tom filmu i popularni balerina, tako da ja imam dobre kontakte sa njima, sve smo to onako već imamo tu jednu kopču i sa Saletom Radoševićim, producentom filma, koji zaista ima izvanredne impresije, nosi iz Niša, jer Niš se pokazao kao jedan od gradova koji je tu dobrotvornu svrhu te utakmice na najbolji način ispratio, počeo od toga da je na Željinom igralištu, sećate se, bilo preko 7000, oko 7000 ljudi po proceni, da je skupljeno negde oko 17 tone što hrane, što vode, jer tada smo igrali za poplavu. Za poplavljene. Tako da oni nose zaista lepe uspomene iz Niša i rado se vraćaju i uvek će se odazvati dolasku naš grad. Pogotovo što oni zaista imaju tu svoju ideju, što je veoma lepo danas da vi vidite kod mladih ljudi koji su doživjeli neverovatnu popularnost, da imaju vreme i za taj koristan društveni rad koji se ogleda u toj humanosti. Iako krenemo da pričamo o komunalnim problemima, ako krenemo da pričamo o svakodnevnim mukama, stiče se utisak da smo najgori, a nismo najgori. Naravno da nismo najgori, i tekako imamo široko srce. I ovi naši ljudi, bez obzira na svu muku koja nas je snašla, bez obzira na to što ljudi kada odu od muke to čine i ponekad možda i nesvesno, niz kritika i niz ružnih reči upute na grad koji mi volimo, pa nam nije pravo, imamo taj duh, osjećaj za solidarnost i humanost. To smo pokazali i ponavljam još jednom, nismo najgore, naprotiv. Ta naša emocija i verovatno ta genetska naša prepoznatljivost balkanska, koja u sebi sadrži i tu jednu dobru stranu. Imamo mi i loših strana, sigurno, u našem nekom razvoju, jel da? Ali svakako čini za to da budemo i optimisti, da u nekom narednom periodu treba da nam se dešavaju i lepše stvari. Pa to ćemo da pređemo na ono što je aktuelno. Na smeće. Smeće, na đubre.
Jedna dobra akcija, primilo se sve to. Tako mi se čini, dugo smo najavljivali kampanju, rekli da neko ko preuzme one kante za selektivno odvajanje otpada, ima i obavezu da sve to poštuje, pa sam čitao raznorazne komentare i baš su ono bili pojedini i onako i smešni. Kaže, jeste, daju džabe kante, ma kaže, Medijana treba da plaća što im odvajamo otpad. Dakle, svuda u Evropi i u svetu je to odavno zaživelo, selektivno odvajanje otpada, i to se smatra nekom elementarnom komunalnom kulturom. Kod nas smo evo na početku i bez obzira na te glasine i na to uvek da ima neko protivno nečega što se radi, pa ma šta, da posadiš vato ili Gorica posadi drvored i brez, reće, jeste, nemaju pametnija posla nego sada, da u čaje napravite stotina klupica, reće, eto, napravili su klupice da ih neko lomi. Mislim, bez obzira na sve to, ovo je jedna akcija koju valja podržati, jedan civilizacijski, ali da, komunalni pomak nabolje. Kako to ide? Pa evo, ovako, tačno ste, sve ste lepo detektovali, ja preuzim. Pazi, ono me mene kaže, treba Medijana plaći i antikampanje i u toj, do duše na društvenim mrežama, ne ovako javno. Preuzeću veliku odgovornost da citiram našeg velikana Ivu Andrića, kada je rekao, najbolje ćete oceniti čoveka ukoliko mu nešto poklonite. Prema tome, mi ovim našim nepoklonom, jednostavno akcijom, želimo ne da se dodvorimo sugrađanima, jednostavno želimo da im ponudimo jedno novo rešenje, koje je dobro za buduće generacije, ne samo za nas sada. Jednostavno, kao što rekao ste, u celom svetu selektovanje otpada je obaveza. Nije to niti pravo Medijane, niti dobrovoljno, to je obaveza. Znači, mi smo još uvek očigledno mnogo bogati, kada želimo da, kada se sa otpadom ophodimo kao sa smećem. Sve to ima svoju upotrebnu vrednost. Evo, upravo ovi kadrovi pokazuju da smo mi sada u našem reciklažnom centru proizveli novi proizvod selektovanjem ovog otpada, što bi sve završilo na gradskoj deponiji. To bi, da ne pričamo o zagađenju sredine i tako dalje, a sada trenutno ima nekih 50-60 tona komunalnog ovog kartona, ima negde stotinak tona plastike. Zašto da to završava na deponiji kad može da ima ovako jednu upotrebnu vrednost? Za sad Delijski vis i Crvena zvezda, je li tako? Da. Sjajna akcija ide, odnosno na privatno domaćinstvo, interesovanje je odlično. Da, tako je. Ja se nadam sada da će ta povratna priča biti kvalitetna, povratna priča u onom smislu da u ovim kantama ne završava onaj baštenski otpad, ne završava, pošto još uvek je grejna sezona u toku, da valjda su razumni naši sugrađani, da ovde ova kanta nije pogodna, da se u njoj odloži pepeo, jel tako, da se ne odlaži baštenski otpad, da se ne odlažu onaj kućni otpad u smislu organskih materija, ostataka hrane i tako dalje. Znači, naši ljudi su obavili tu edukaciju, podelili one prospekte, takozvane flajere, i gde je jasno označeno šta u tim posudama treba da se odlaži. Pomenuli smo pepeo, pomenuli smo baštenski otpad. Taj baštenski otpad i taj pepeo i te kako mogu da budu korisni, ne za gradsku sredinu, ali za neku prigradsku. Da, zvone telefoni, naravno da se podrazumeva i naravno da imate mogućnost da se javite 515-0703, dobrodošli ste. Nekako uvek mi promakne da to ponovim. Takođe, Facebook grupa profil Dragan Žika Stojanović. A, nađete nas, jedan lajk za stranicu, jedno pitanje, fotografija. Odmah krećemo, to je običaj u našem kafiću, uvek se neko predruži kada sedemo, samo nema kafe, nisi za kafu, ovo si popio, da. Ne preterujemo. Vreme je štednje, dovoljna je voda. Voda najbolje. Dobro jutro, izvolite. Dobar dan, želim. Blagović na telefonu. Drago mi, izvolite. Pozdrav Žiko tebi i mom prijatelju Vučku. Pa imao bi jedan predlog gospodinu Vučku, odnosno mom nekadašnjem partneru u fudbalu, a to je... Nisam čuo ime. Kada se izvozi smeće, da bi efikasnost bila malo bolje, da se uz izvoz smeća ideju kante ove ljudima uz potpis.
tako da ne bi to išlo po regionima, jer oni subotom i tokom nedelje iznose smeće i to bi bilo malo efikasnije i brže podeljeno, jer evo već je mesec dana se deli, a tek su se dve opštine na neki način skrbile sa tim kartama. Hvala lepo i prijatno. Hvala lepo. Dakle, da li postoji mogućnost da uz ono specijalno vozilo ide još jedan kamion, paralelno dva kamiona, pa da na licu mesta ovaj? Znate, probali smo mi tako da idemo od kuće do kuće i tu nam stvara problem. Prvo je u početku je to dva kamiona su uske ulice. Dobro što su uske ulice, znate, ne možete da nađete korisnika da li je kod kuće u vreme radnog vremena, nema nikog kući, pa onda imate, meni je žao što su neki pokušali da politizuju celu ovu priču, pa su se onda... A ne bismo mi bili mi da nismo politizovali, pa to je normalno. Ovo je klasična ona, hajde da kažem, gradska priča, ekološka priča, evropska priča u skladu sa direktivama Evropske unije, znači zaista ne treba politizovati niti bilo šta, niti praviti neke političke akcije u tom smislu. I ono što se najbolje pokazalo, to je da preko vikenda, kada su ljudi slobodni, mi onda u određenom mesnoj zajednici, jel da, napravimo po 5-6 punktova. I ljudi sami dolaze i verujte, veoma to efikasno ide. Mi smo za jedan dan, u petak, odnosno za dva dana, petak i subotu, podelili 1200 kanti. Znate, na taj način, interaktivna saradnja sa građanima, oni dođu, preuzmu kantu, znate, dobiju odmah flyer, dobiju onaj uputstvo šta treba raditi. Tako da, lepa je ova ideja, ali nemamo mi niti toliko vozila, niti toliko vremena da to radimo. Želim nešto drugo, naravno, 4.1.5.2.7.2.3. A veliki je broj, verujte, 18.300 kanti podeliti nije mali posao. Ali jedno pitanje imam za tebe, samo ne sleti se misli. Pomenuli ste pepeo. Zašto je pepeo i baštenski otpad dobar? I to je sirovina. Kako da ne, pepeo? Mislim, ako me to prepitujete, znajte da sam dobar kurac. Mulčiranje zemljišta. Vidite, sledeći naš poduhvat, verovatno će biti projekat koji ćemo kandidovati također ka evropskim fondovima, upravo kada je u pitanju zbrinjavanje baštenskog otpada, tog organskog otpada, a to je takozvani komposteri. Gde u dvorištu, vi ukoliko imate to, možete da iskoristite sav taj materijal kako biste organsko đubrivo napravili. Trava koja se šiša. A što se pepela tiče... Pepeo, također od drveta, također je dobar. Azota i to. Ja mislim da je, evo sad, ali neću pogrešiti mnogo, mislim da je količina kompletnog otpada u Srbiji koji se produktuje, da je pepeo zastupljen u najvećem procentu. Blizu, mislim, 50%. I, nažalost, ta sirovina, to je sirovina koja može da se koristi kao podloga za puteve, koja može da se sa njom, sa određenim aditivima, sa određenim... Tako je, izvanredna podloga je za puteve može da bude. Ja sam bio prisutan na, to se zove u Skupštini Srbiji, Odbor za zaštitu životne sredine, gde je čovek iz Kolubarskog regiona, mislim da je iz Kostolca, napravio neke kao opeke od pepela. Znate, one imaju manju umesto, koristio je, znači, evo, dozvolit ćete da ne znam recepturu kako je to napravio, ali izvanredne ploče je napravio i kao neke cigle od pepela i od cementa. Umesto peska on je koristio pepeo. Znam ljudi iz mog kraja koje... Ali ima lakšu specifičnu težinu. Znate, lakšu specifičnu težinu i možda može da se koristi u delu tom izolacijom. Čovjek je pričao o tome, ja sam nešto zapamtio, normalno nisam... To nisam čuo, ali... Verujte, sjajna priča, to je bilo predstavljeno na Odboru za zaštitu životne sredine. Čovjek, znam da je iz Kolubarskog kraja odozgo i krenuli su sa tim. I on je upravo to pričao, ogromne količine pepela nam završavaju na deponiji koje imaju i one imaju svoju neku upotrebnu moć. E sad je kao hit što smo nekako iz Evrope polako u toplici uveli, ne znate, kad ide rezidba, postoji jedan mulčer ili... Tako je, seckalica i on drobe to ostaje tu i to je kao hrana, također preporučuje se sav onaj zeleniš ili neka rupa ili neko bure, secka se, a je koliko možda se usitni maksimalno, doda se sloj pepela, malo vode, onako neizmenično i za godinu dana imamo jedno sjajno organsko đubrivo. Tako je. Nema bacanja. Možda ste zaboravili. I Gorica to radi gore. Pa pre deseta godina, dok smo bili zajedno, mi smo napravili tada Medihum. Upravo na taj način. Na taj način zajedno smo bili tada sa Goricom i Medihum smo napravili tada. Pa to, ajmo na neke konkretne stvari. Jedno od pitanja je ponovo šut. Krenula je rekonstrukcija kuća, stanova, pojavi se malo prostora, nešto što ne znamo gde ćemo i šta ćemo sa njim.
pa bismo to na deponiju. Kako iako, ide ta... iako nemamo u programu, planu i programu za ovu godinu predviđene one sanduke za postavljanje... postavljanje da, kamastog otpada. Znate, kao društveno odgovorna firma i kao kompanija koja ipak radi za ovaj grad i kome su povereni ti poslovi, mi ćemo verovatno već krenuti u jednom narednom periodu sa postavljanjem onih kontejnera, znate, za odlaganje tog kabastog otpada, jer mislim da je to lakše i nama, a i građanima, i ono što je najbolja poruka i u gradu, jel da, da se ne nastanjuju stare fotelje, WC šolje ili ne znam ja, pored kontejnera, ovih klasičnih, kada možemo na taj način koliko takvih da uradimo. Samo slika imamo, nažalost, vidite, nažalost, Medijana raspolaže tim kapacitetom kojim raspolaže. Ovaj kamion, malo čas što ste videli, on je kupljen iz sredstava evropskih fondova. Mi još uvek nismo... Napravljen u Nišu, odnosno u Gađenu Hanu. Da, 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 bome. I kante su isto srpski proizvod, mada je međunarodni tender bio, razumete, i ko se javio. Meni je samo mogu, ne smem da navijam ni za koga, da ne, znate, pravila Evropske unije su malo strože u tom delu, ali jednostavno, oni su bili najpovoljniji i ovaj najkvalitetniji i odrađen je taj posao tako kako je. Ali ovo sam želeo da kažem. Medijan u tom investicionom ciklusu za sada nije krenula, otežano radimo, iz jednog prostog razloga, nemogućnost naplate potraživanja naših, mi ne posjedujemo mehanizme kao što posjeduju druga javna preduzeća i Medijana je jednostavno preduzeće koje svoje usluge pruža na jedan specifičan način u odnosu na druga preduzeća. Vama voda treba, vi je plaćate. Vama struja treba, vi je plaćate. Vama telefon treba, vi je plaćate. Vama jedino šta ne treba, to je smeće. Nije sad i to da ne plaćamo, pa se gušimo u smeću. Prema tome, znate, Medijana prikuplja samo ono što nikome više ne treba. Znam da ste imali problema, ono, budžet je takav kakav jeste, uvek neka rupa malo veća u budžetu. Znam da stalno ono za potraživanje od grada za usluge koje obavljate. Ne znam kako ide sad ta priča, znam da je ta cifra bila milionska, stotinak, 150 miliona dinara. Gledano u evrima milionska, ovako gledano u stotinama miliona, u dinarski gledano stotina miliona. Ja sam da, dinarski. Malo čas idem, razgovarao sam u gradskoj kući sa gradonačelnikom, zamenikom, došli smo do nekog zaključka da Medijani zaista, mi smo iscrpli sve moguće naše resurse. Uveli smo mere štednje kredite smo imali, imamo ih i dalje, ali se ta kreditna zaduženost smanjila se za nekih 25 miliona nam se kreditna zaduženost smanjila, ali se zato potraživanja su ogromna. Mnogo se povećale, evo apel građanima, plaćajte račune da biste imali kvalitetnu uslugu. Nisu veliki računi. Dobar dan, izvolite. Dobar dan u programu, ste, predstavite se, molim vas. Hteo sam samo nešto bati da predložim. Samo izvolite, predlog je uvijek dobrodošao. Predlažem za sela, da li planiraju da ove plastične kante dele. Konkretno, vi ste iz kog mesta? Iz Gornjeg Barbeša, zna on i on iz Gornjeg Barbeša. To je druga opština. Teško da će ove kante. Vi ste htjeli preko veze jednu? Pa ima mnogo, pa možda i preko veze, ali ima mnogo. Ja recimo trošim 30-40 flaše u prolom vodu mesečno, bacam ih svud redom. E, sad ćemo da čujemo, razumeli smo pitanje. Teško da može, zato što je opština... Ispred prodavnice to se ne zna broj koliko ima plastičnih i staklenih flaša. Znate kako. Ajmo, Bato, da vidimo. Nije jedini vaš, ajde kažemo, komšija koji se žali na ovaj problem. Skoro je zvao čovek, kaže, imam brdo plastičnih flaša, gde to dostaje? Mi smo ovaj uput... Vi znate da smo mi u Nišu postavljali one mrežaste kontejnere koje su, nažalost, sakupljače sekundarnih sirovina, kako ih zovemo, a ja to ne bi koristio taj izraz. Mislim da su to nelegalni sakupljači koji na taj način ostvaruju određeni prihod i ja ne želim da ulazim u njihov status
statusni deo. Postoje ti, ti mrežasti više, ne? Pa znate, nešto je razvaljeno, nešto smo sami pomerali, zato što od tog vandalizma, moram tako da nazovem, ostajao je, samo su ostajale one stvari koje njima nisu potrebne i onda je samo stvaralo jednu ružnu sliku u gradu. Pa smo jasno doneo tu odluku da se sa pojedinih lokacija uklone ti mrežasti kontejneri za, upravo za pet ambalažu. Znate da smo to krenuli 2006. godine, da je isto tada bilo kako ćemo naučiti ljude, naučili se ljudi, ali eto, postoje neki koji se nisu naučili. Što se kanti tiče, samo to da objasnim, ovaj projekat je obuhvatio samo gradsku opštinu Palilu i Medijana. Znači, samo građani sa teritorije gradske opštine Palilua i Medijane dobit će ovim projektom kante u kućama, u objektima individualnog stanovanja, znači u kućama, dobro, i kese u stambenim zgradama, gde će isto u tim kesama separisati otpad. Predviđeno je negde oko 138.000 kesa da se podeli građanima za početak. To je taj neki pilot projekat koji treba 6 meseci da da neke određene rezultate, pa ćemo mi dalje nastaviti sami. Ako bude rezultata, verujem da hoće. Tako da za druge opštine, za sada nema. Ajmo da vidimo reklame, Bato, pa ćemo onako u finale još neko pitanje gledalca. Pa Nado, sad kad i ti primiš prvu penziju u Societeu, odmah si u Evergreen klubu. Penzija dan ranije, masterata, kredit, popusta na pretek. Još da može taj Evergreen da me podmladi. Ima dosta razloga zbog kojih se isplati da primate penziju preko Societe General. A Evergreen klub popusti samo su jedan od njih. Jer igramo u istom timu, Societe General Banka. Gospodine Evergreen, ste zaboravili. Ni Roši, Niš, dijagnostički centar, specijalna bolnica za interne bolesti, magnetna rezonanca, bez čekanja. Rezultate na vrhunskoj i najsavremenijoj magnetnoj rezonanci dobijate za samo 1 sat. Tu je i CT aparat, skener za sve vrste interne dijagnostike, rentgen, jedini digitalizovani rentgen aparat na jugu Srbije sa minimalnom dozom zračenja. Imamo još digitalni mamograf za pregled dojke. U dijagnostičkom centru Niroši rade se još ultrazvučni pregled, Cold Doppler, Holter, Ergotest, EKG. Nalazimo se u Čeiru, nedaleko od gradskog bazena. Nacional Servis. Prodaja i servis fotokopira aparata, štampača, računara, videoprojektora, interaktivnih tabli. Najveći izbor repariranih štampača, toner kaseta i potrošnog materijala. Nacional Servis. Dobrodošli u najnovije izdanje emisije Zlatni Lančić od bižuterije. Ovo ćemo montažiti. Nasukajte se samo još. Ja kapelu da otvorim, niko ne bi ubio. Sve je na on, ja na on. Da me prebaciš? Ja rekao, neću, ali hvala ti što si mi lekao ovo. Živite zdravo. Alfa, Beta i Omega Masti, Lastrega kuća časti. Novo u ponudi grupacije Lastrega, restoran ribljih specialiteta Mediteraneo, ugao Dušanove i Nikole Pašića, svakog dana od 10 do 24 sata, a vikendom do 02 sata. Naručbine i besplatna dostava na telefone 018 29 2223 i 065 290 2222. Naši dobri ukusi. Lastrega. Dacica Vučković, direktor JKP Medijane, naš gost u našem kafiću. Pa smo podržali ovu akciju selektivnog odvajanja, ove početke Nišu. Nadamo se da će to da zaživi sa stotinak i kusur podeljeni što kanti, što kesa, trebalo bi da bude neče konkretno. Stotinak, oprosti, sa više hiljada. Više hiljada. 18.300 je kanti i 138.000 kesa. To sam rekao, stotinak i više hiljada. Što kanti, što kesa. Gabrovac, evo, gledalac pita. Da li će biti podeli u Gabrovcu? Biće podeli u Gabrovcu, znači sva domaćinstva na teritoriji gradske opštine Palilula i gradske opštine Medijana. Da opet ovde ne dobije neku drugu konotaciju, ovo je projekat koji smo realizovali sa bugarskom opštinom Pernik
sredstvima Evropske unije i onaj projektom su obuhvaćene samo ove dve opštine. U narednom periodu mi ćemo aplicirati projekte gde da obuhvatimo i Nišku banju, Pantelej i Crveni krst, tako da niko ne shvati da je ovo sada neko favorizovanje određenih opština. Zašto ove tri opštine nisu u ovom projektu obuhvaćene? Zato što je svojevremeno grad potpisao jedan ugovor, protokol o saradnji sa federacijom, mislim da se tako zove, Federacija Roma, sakupljače sekundarnih sirovina, koji su trebali da organizuju taj posao u ove tri opštine. To je jedan od razloga što nije aplicirano nekim projektom iza te tri opštine. Ako se sećate, pre jedno možda godinu dana, u naš grad je došlo onih pet pjađo vozila, to su one tri cikle. Trenutno su one u medijani. Nažalost, stoje tako... Zašto stoje? Pa upravo zato, tu je bio dogovor sa federacijom i sa njihovim predsjednikom da to uključimo u rad. Gde bi se zaposlilo 20-ak ljudi, gde bi se zaposlilo 20-ak ljudi koji bi sa tim triciklima prikupljali sekundarne sirovine i dovozili u medijani reciklažni centar. Tim protokolom smo mi jasno definisali njihove i naše obaveze. Međutim, tu je ostala neka nezainteresovanost drugog partnera i mi sada trenutno ne možemo ništa da uradimo u tom smislu. Mi imamo jednu, da tako kažem, akciju gde od vlasnika privatnih lokala, znate, kafića, drugstore i tako dalje, prikupljamo te sekundarne sirovine u njih, ali svojim vozilima, znate. Nažalost, ta ideja nije zaživela. Ja sam skoro, pre možda jedno mjesec i po danu, uputio jedan dopis, opomenu, jer šta ćemo raditi? Šteta je da stoje ova vozila, šteta. Znamo, jedna loša organizacija u celoj toj priči i sada imaju štetu svi. I građani ovih tri uopština, znate, sada se oni osjećaju, a zašto ovi da dobiju kante, a mi da ne dobijemo. Pantelej, Crveni krst i Niška banja. Tako je, ali će u narednom periodu sigurno... Postoji nešto što se dobro desilo posljednjih 10 godina, to je da su, ajde kažemo, i otkup svih sirovina, mada uvek odemo u krajnost, da si otkup tih sirovina doprineo da više nemamo ni školjki, ni automobila, ni starih šporeta, ni olupina i u gradu i u okolini, to je dobra stvar. Druga stvar što se otišla u krajnost, pa vrlo često fale mnogi metalni delovi, ali to je druga priča. Imamo i situaciju da je sve manje plastike u priobalju reka itd. I to je, međutim, čini mi se da između sindikata, medijana i grada treba da se napravi jedan sistem koji bi funkcionisao, gde bismo zajedno sa građanstvom unapredili i sve sa krajnjim ciljem da nam grad bude čist. Evo, ovo je katastrofa sada, ma gde da pogledamo i kese i ne divljih deponija toliko, mada ih ima, koliko onog smeća na svakom koraku, što vi... Znate, to je već stvar i naše kulture. Ja zaista ne mogu da shvatim kad po ovim blokovskim delovima u gradu, gde medijana ne održava blokovsko zelenilo, ali vidjet ćete, u svakom blokovskom naselju sijaset kesa, koje su okitile, da li one drvorede, da li u parkovima, ali te kese je bacio neko sa prozora. Razumete, da li sa prozora, da li prolazeći ih je ostavio. Znači, to je ono što nama predstoji svakako, to je na prvom mestu harmonizacija određenih propisa, gradskih odluka i na lokalnom nivou, a i na nacionalnom, gde treba reciklaža da postane primarna stvar kada je u pitanju upravljanja otpadom. Znate, to je Evropska unija je propisala te direktive da ukoliko hoćemo i kada bude otvaranje poglavlja 27, ja se bojim da ćemo se tu najviše saplesti. Upravo oko toga. Naša svest nije dostigla taj nivo. Polako ide, kažete, vi ste u pravu. Ide polako, ali moramo da budemo agresivni, moramo brže da radimo. Znači, na prvom mestu harmonizacija propisa i na drugom mestu, odnosno, jedno i drugo su na prvom mestu, edukacija građana. Znači, građani mora da se shvati da prvo, taj odnos prema životnoj sredini ne može da bude više kao što smo do sada imali. Ne možete da odbacite gde vam... Evo, sad ću jednu anegdotu. Subota,
subotu, 10:30 pre podne, na broju 6, sivi Matis ispred mene, mrtav, ladan, zgužvao paklicu praznu cigareta i kroz svoj prozor i meni na haubu i nadalje. Gledam, vidim mu i broj, registarski broj, nije da ga nisam zapamtio sve to, ali šta ćeš ti njemu? Da mu kažeš bilo šta, da mu sviraš, izađe čovek besan, no kutirat će ti. E vidite, šta mi sviraš, šta ti imaš da se buniš, tu sam ja bacio. Mislim, to je neverovatno. Da li mislite da biste se tako ponašali u Bazelu ili Ciriku? Ne, i on, da li bi smeo da baci i vi da... Samo bi mu zapisao broj telefona, pozoveš i... Da ne idemo dalje, u Sloveniji je ista stvar. Ja sam prošle godine boravio u Mariboru i razgovarao sa ljudima upravo oko toga. Znate, pa kaže tu komšija, doduše kolega iz vodovoda je pitao da li postoje divlji priključci. Jer ko kaže, to je nemoguće. Pa komšija ima prvi da ga prijavi. Jer jednostavno to su nedozvoljene stvari koje se kod nas tolerišu. I mi zbog nezameranja sa nekim, zbog, eto, kao što rekao ste, straha od nokauta, ne želimo da prijavimo. Koliko je takvih situacija, ja, da vam kažem, sviraš? Imam stalno sukob sa čerkom mojom, kad izađemo nekada prošetamo, i ako vidim takav slučaj, ja kažem. Ja kažem. I sad meni čerka kaže, tata, jel te nije sramota? Ne, sine, pa meni nije sramota, treba da bude njega tako sramota. Je. Ajmo još jedno uključenje, posljednje za današnje kafenisanje. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, pozdrav za vas i vaše gosta. Hvala lepo. Ja sam hteo samo da pitam i mislim da je to u stvari problem, da od kad je Medijana počela da skuplja smeće na ulicama, kontejnerima koji su izbačeni na ulice, koji se vikendom redovno prepune, gde ove životinje, psi koji lutaju, vade kese iz kontejnera i to sve raznose po blokovima, kako gospodin kaže. Mislim da je to u stvari problem. Znači, Medijana je ranije u zgradama skupljala smeće, iznosila iz zgrade i vraćala kante u zgrade i to se održavalo dosta čisto. Međutim, da bi njima bilo lakše, oni su to izbacili na ulice i sad imamo problem sa... Budite na vezi. Ja vas odmah demantujem. Nismo mi, nije naša želja da izađu kontejneri iz stambenih zgrada. To je upravo skupština stanara određenih zgrada, pošto je neprijatni mir izbio iz tih smećara. Oni su ih izbacili napolje. Nama ništa, šta više, sad u ovom trenutku, kada želimo i da separišemo otpad, više nam odgovara da te zajedničke prostorije koje su namenjene u stambenim zgradama, upravo za tu namenu, da se one vrate. Tako da, apsolutno niste u pravu da Medijana je izbacila kontejnere van, već je to, neke skupštine stanara su to uradili i onda, šta se još tu dešava? Zašto dolazi do prepunjavanja kontejnera? Imate negde rubne delove grada gde imate korisnike individualnog stanovanja, jel da, ove kuće, u privatnim kućama gde žive, i stambena zgrada. I sad, svi oni iz privatnih kuća bacaju otpad u kontejner koji nije njihov, nego od te stambene zgrade. Prema tome, šta kažete vi na tom? Dragi moj komšija. Slažem se sa vama, ali da srećete ipak da je to problem. Znači da to đubre iz tih kontejnera koji su najčešće neispravni, nemaju poklopce, znači se raznosi vetrom ili bilo čime po blokovima i pravi problem. Čovjek ima pravo. I da treba raditi na tome da se to vrati u zgrade i da zgrade održavaju te svoje smećare i onda ne bi... Tako je. Upravo Skupštine stanara, mi ih sada pozivamo, sve ih pozivamo da budu aktivni partneri u ovom našem projektu. Znači, mi želimo tu saradnju sa skupštinama stanara, sa predsjednicima, odredite prostoriju koja je i projektnom dokumentacijom verovatno namenjena za to, a ne da bude pretvorena u drugstore, fotokopirnicu ili već ne znam šta sve, jer ljudi se snalaze u ovoj besparici, pa su im to izvori prihoda kako bi plaćali zajedničke troške. Moja koleginica Gorija na narednih 10 minuta primeće vaše pozive, vaša pitanja, a mi se odjavljamo. Hvala, gospodine Vučkoviću, Bato Vučkoviću, na kafenisanju. Prijatno dan vam želim, iskoristite ovo lepo vreme za neku šetnju, za neku kafenisanje, možda na nekom drugom mestu. Družimo se ponovo sutra od 9 do 10.